Bez znanja gubimo bitku sa globalnim izazovima. Mislim da je svima danas jasno, a to je da snovi imaju moć da promene svet, snovi bazirani na znanju, snovi koji nas povezuju, snovi koji nas guraju napred, ali nikoga ne smemo da ostavimo iza sebe. Moramo svi zajedno da idemo u tu budućnost. I snovi su tu sa jednim jedinim razlogom, a to je da ih ostvarimo. Na kraju, želim nam svima, a posebno ovim mladima koji su prisutni danas, da izgradite budućnost dostojnu snova koje sanjamo i sa kojima živimo svakodnevno. Čuvajte i delite znanje i jačajte nauku, jačajte inovacije, razvijajte ih, pratite razvoj novih tehnologija, jer ćete vi morati da živite sa njima, zato ih koristite za unapređenje naših života. I još jedna motivacija, odaberite nauku, s obzirom, pošto ste pominjali veštačku inteligenciju, prvo očekujte da ćete praviti U-turnove u vašim karijerama u životu mnogo češće nego što smo mi morali, tako da učite osnovne principe, a vidjet ćete kako će vam se karijere vrlo dinamično menjati. Ali ono što je bitno i o čemu se vodi velika debata jeste da postoje 3 oblasti koje za sada makar nisu ugrožene veštačkom inteligencijom u smislu gubitka posla. Jedna od te 3 oblasti je nauka. Veštačka inteligencija će vam biti pomoć i zato je nauka, makar u ovom momentu, jedan jako siguran i prosperitetan posao. I neću da iskoristim priliku da zatvorim ovaj događaj. Ja mislim da on treba da ostane u stvari otvoren do sledećeg, a da mi imamo jedan kontinuitet u komunikaciji i kontinuitet u podršci i naravno svaka dobra ideja što se tiče našeg ministarstva je više nego dobrodošla. Javite nam se, dajte predlog i tako ćete nam pomoći i nama, ali pre svega vama da izgradimo bolji ekosistem.